hvala na čestitkama, apsolutno preveliko zadovoljstvo i prezadovoljni smo reakcijom publike. Uvek se vrlo radujemo kad radimo na dijalektu, a nismo nekoliko godina unazad i nama je bilo ogromno zadovoljstvo jer naša publika voli da čuje svoj dijalekat na sceni i nama je zaista čast da to ispoštujemo, pre svega publiku, jel tako, jer mi smo zbog nje i tu da bismo njima udovoljili i ugodili. Svakodnevne brige ili nebrige, neke prepoznatljive situacije, verovatno svima nama negde se neko prepoznao, negde je nešto malo upravo crnim humorom naznačeno da bi se čisto zabavili i da bude zabavno svima, kako nama, tako i publici. Prosto smo negde i želeli da sve bude kako pirotski, tako i naša okolina, znate i sami da je Lužnica deo Pirota, tako i Dimitrovgradski, taj njihov govor, pa je prosto to negde i bila ideja da se pokrije sve i da svi čujemo razne dijalekte.